Osjećanje naravno super, mislim, ja sam jedan čekao da papire sredu tu, koliko dva mjeseca sam čekao i sad na kraju uradili s papiru, odmah sam dobio poziv i sad jedno čekam da zaigram za mladu reprezentaciju, pa ako može i kasnije za A reprezentaciju. Kako ste dočekali na svojih suigrača? Ma, svi super ovdje, isto ko što sam bio već u Ljubljani, bilo je super, svi momci su super, tu smo je dočekovali, imali smo sastanak, imali smo ručak i sve, tu smo odmarali malo i do sad je sve odlično. Sutra sigurno veliki motiv da pokažeš selektoru svešću koliko možeš, znaš. Pa kako da nije, to je motivacija za svi od nas igrača tu, svi, samo o tome pričamo, mislim, da igraš protiv Džeke, protiv Janića i to su velika imena, znači da pokaži tu kad je se učiš ispred tebe, da ovo pokaži njemu, to je naravno veliki ovaj suluc da se pokaže kao igrač šta znaš i kako igraš. Selektor je rekao da će sutra ući baš što će moći, da će vam reći da ne štedite, a reprezentativite. Pa, to je druga stvar, mislim, mi smo se tu naučili, pogotovo ja u Englesku sam se naučio malo da udaram i da guram i tako, a i vidjet ćemo to kako će biti na terenu. Ne svaki naša situacija sa Radićom Hajrovićem, Švicarska, Bosna i Hercegovina, kakva je, se razgovarala? Pa, šta da kažem, mi smo tu razgovarali puno i ta pitanja sam dobio puno puta, a pričali smo kako da nisam bio family, ja sam njim i on sa mnom, pričali smo dosta puta, bio i on i tu malo pod pritiskom kad je čuo da ja idem za Ljubljanu, pa su oni njega odmah pozvali sa prvom ekipom, a ovdje je još malo trajalo pošto nije imao sportsko državljanstvo, znači mora i on da ide tamo pošto nije mogao da rizikuje. A sad, za sad, mislim, mi pričamo, vidjet ćemo kako će biti to kasnije šta se dešava. Kakva je situacija svojom daljom karijerom u klubskom? Ako se ne vrame, negdje sam prošao da je bilo pitanje i Real Barcelona. Ma to je bilo... Ma nema tu nikakve istine, to je samo bila šala. A ima to ponuda tu sad. Najbitnije je za mene da igram ja u prvi tim, neće se pokažu da je mene ljudi vide. I što ja znam, pošto sad sam igrao u drugu ekipu, mladu ekipu Arsenala, 3-4 godine i uvijek sam bio standardni i dobro igrao. A teško je bilo za ljudi da me vidu i da vidu što ja znam kad nije to profesionalnim futbolu. Znači, to je sad... sljedeći step i tu ću da igram u koju bilo ekipu, samo da igram da se pokažem, ali ima tu ponuda dosta, pa ćemo mi to poslije reprezentacije da vidimo kako ćemo i šta ćemo. Navodno nemam pravo. Denis nazvao kada je se radio lapšica kada je zapilo sam. U stvari nazvao da kaže, da vam odgovara pola čeka kada je četvrta. Tako je bilo. To da, rekao sam da. Sam nije rekao sve, pa rekao izbore.